Evo ljudi, samo prije početka klipa želim najaviti da svi koji niste slobodno se subajte na Yoki Stream kanal, znači na tom kanalu ide svaki dan stream, stream sve i svašta, imamo od igle do lokomotive, znači boš, ko još nije molim da se suba, da ne bilo ovoga, jesmo jesmo, hvala. Pozdrav svima ljudi, ja sam Yoki, dobrodošli u klip. Da li je to moguće, Yoki Stream? Yoki nešto snima. Wow, Yoki nešto snima. He, kakej. Da, znači, evo ga, ljudi. Ne znam, majke mi je do mene, ili nije do mene, ali do mene, ne znam, majke mi ne znam. Odlučio sam snimat neke reactionse, pa će da vidimo šta će da bitne. Nadam se da će bitne, neće da bitne, majke. Vidjet ćemo šta ja jedem opet govna, ajmo u reakciju i... Like. Opa, evo. Mene boli. Mene boli. Opo je na trbuh, ne me. Gledajmo. Uf, kako je opo na trbuh. Daj da vidim ovo. Ovo je profesionalac, daj znam. Joj, ne na leđa, ne na leđa. Ovo je u Mostaru. Ne na leđa, pop to boli, ajoj. Pa trbu. Joj, dasku si napravila, bog ti bo. Ajoj. Boli. Mene. Srce me boli pa kad vidim ovo. Moja. Ne, na leđe opo. Ajoj, na leđe opo. Kaj bove sad napravo? Zakačio je kamen. Kamen je zakačio. Robi, ne seri Robi. Bravo, Robi! Jao, samo što na leđa, Robi! Kebove nadal. Odera čovjek glavom, bog te strgo dasku. Ovo je na le... Jes glupa, ko ona stvar. Al dobro, opće ženska. Jebem ti sunce kad... Glupa je, glupa je, šta je. Al se ovaj rastepo, jebem ti sunce. Ma bravo, ženska moja. Ženska je skočila na noge. Ovo je opo na leđa. Pa da, pa čovjek se piga bok te u vodi. Nisu normalni. Kaj ovaj radi? Dobra, aj. Možda boli, ali barem nije glavom lupila. Sad ne znam, majke mi kak je ovaj opal. Čini mi se ko da je više na ruke i na noge opal nego na trbuh sad. Guzicu, na guzicu opal, pa ste vidi, na guzicu je opal, Isus. Kakvu je bombu napravio. Ovo je napravo salto, šta je.
Boli, a? A dobro, ajde. Pa dobro, gle, opal je okej. Šta ona sad napravila? Či šta? A dobro, ajde, izvuko se šta je, je. Ovaj se izvuko. Ha! Ajuj. A, dobro, ovu sam vidjel. Da je u pjesak zaronila. Da nogom nije zapel za ovo željezo, možda bi se izvuko, ali... Ma bravo, majstore, plivaj ti po zraku, da. To je počeo po zraku, bok te plivat, a ne po vodi. Ali je majstor guzicu odero, e. Kice je za kasno. Kak je sad ovaj ušao? Ovo nisam vidio kak je ušao. Nis da je na leđa ili ne. Ja, opala je na trbu. Uuuu! Aj! Aj, aj, aj. Au, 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 a. Au, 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 a? Jel ti je au, au, au? Jebem te, glupa. To je to. E, ima još jedan. Ajde da vidimo taj još jedan. Pa žensko, luda. Joj! Ne znam, jem... Ako se vama ovaj klip svidio, bacite like. Subajte se ako što niste, subajte se na Jokistin kanal. Gledajte se. A mi se vidimo u idućem klipu. Pozdravim. Uživajte mi.